Mislim da je to New York Times apsolvirao kroz najbolju konstataciju, odnosno pitanje. Ajde, kad pričamo o pitanju, a to je zašto zemlja koja je potrebna apsolutno i potpuno rebrendiranje angažuje jednog osramoćenog čovjeka. Znači, ne ulazeći u detalje, ne ulazeći zaista u činjenicu da li je taj čovjek se nedostojno ponašao ili nije, da li je on odgovoran ili nije, on je de facto osramoćen čovjek. Mi ljudi iz medija znamo dobro šta znači reč tezga. Ali znamo i to da ne isplati se svaka tezga. Čak i ako se dobro plaća. Neke tezge nekako mogu više da nam naškode. Možda bi ga samo pitao da li, je to, mesece da li je to tezga koja će zaista da mu se isplati i da li je to način na koji on može da spere tu, ajde da kažemo tako, stigmu, tako što će da ovoj vladi u Srbiji nešto savjetuje. Iskreno, lično se plašim, ima to veze sa Strauss-Kahnom, ja se plašim ljudi koji hoće da rade besplatno. Meni to apsolutno nije jasno. On ima 3 meseca u životu koja mi nemamo. Mi moramo svi skupa da zarađujemo iz meseca u mesec i tako dalje. Onda ako mi neko kaže da je potpuno normalno da neko radi 3 meseca besplatno, lepo zvuči, ali da kažem, meni je to zabrinjavajuće, jer se onda ja osjećam loše zato što zahtevam novac za svoj rad.